Dragi moji, pogledali smo još jedan pregled noći, ali u naš studio je uletela jedna divna dama koja će zajedno sa nama, ali i vama, dokumentarišemo sve ono što se izdešavalo u Beloj kući, sve ono što je aktualno i u Beloj kući, ali i van nje. Ovog jutra sa nama ispred novina Informer Tamara Drača. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, Sanja. Drago mi je što sam ovdje sa vama i ovog jutra. Lepo je buditi se uz vas. Ja svako jutro, to znaju mnogi ljudi koji vode ovaj program, ja svako jutro čim ustajem prvo pustim red, zato što mene ovaj vaš jutarnji opušta. Iskreno, ja volim naš jutarnji. Ne zato što vi radite, ne pričam ovo zato što vi radite, nego prosto me tako opušta. Ja kad vidim Filipa, ja odmah krenem da se smeju. Totalna koncentracija nebinih informacija, tako smo mi nazvali naš jutarnji još u doba pande i mene. I tako je ostalo. Mislim, u principu... Da, zašto mi ujutru imamo vesele teme, malo tako, se šalimo, zezamo se. Od ranog jutra vi me razbudite. Pa teme koje ne mogu te poremeti. Kafu, tako, ja ne pijem ujutru kafu, ja prvo što uradim jeste pročitam novine, se informišem i naravno ono što uvek radim, pustim Red TV. I mi čitamo vaše novine svakog vidim jutra ovdje. Vidim svako jutro, prelistavate. Moramo da budemo informisani. Tako, kao informi. Mi legnemo ranije, ustanemo ranije i onda moramo da nadomestimo sve što se desilo i koje, tako što je kome rekao. Šta ste propustili u toku večeri, ali boga mi, tu je reality zadruga da nas podsjeti uvek šta smo propustili. Ali reality zadruga i van zadruge. E, tako je. Mislim da je ona nekako burnija nego unutra. Jeste, ja mislim da pa ne samo i od reality učesnika, nego generalno reality se dešava svuda oko nas. Mene samo pitaju šta najviše voliš da pišeš, pa reko volim da pišem ono što rade poznate ličnosti, ali njihov reality život. Ne pred kamerama, nego već ovako van kamera šta se dešava i šta mi uspemo da saznamo. Jel postoje nešto što se u skoro vrijeme izdešavalo, a da je to privuklo dosta pažnje javnosti? Pa konkretno, evo, u posljednje vrijeme jeste to što je postao... Đokovići su dobili još jednog naslednika, Aleksandra. To je ono što je bilo interesantno. Aleksandra Prijović mi je pevala i to po želji Đorđa Đokovića. On je insistirao da mu upravo ona zapeva na rođenju. To je ono što je bilo zanimljivo i šta se sve to dešavalo i kako je, jel te, naš najpoznatiji teniser sveta ponašao se na proslavi, šta je radio. I mogu da kažem da su mnogi svetski mediji zainteresovani za Novaka, šta je radio, gde mu se nalazi ta nova kuća, imanje, gde su slavili. Pa su kontaktirali upravo i nas iz Informera da im kažemo kako da dođu do njih. Svi su bili zainteresovani da dođu u Srbiju i da isprate to veliko dešavanje. Stvarno. Znači, zove se Aleksandar. Aleksandar, da. Pošto malo pročitali da je bilo neko... Angel. Pa, Angel, da su oni želeli da se zove Angel, ali da nisu dozvolili stari... Tako je, zato se sada zove Aleksandar. Da, znači, neki živo i zdravo. Da. Tako da, nadamo se da je mama dobro i da je bebica dobro i verovatno nas gledaju, naravno, kao i svi gledaju. Sad oni uživaju, bude se polako uz bebicu, pa sve, po pesu kako to već ide. Znači, Novak je oduzeo, mislim, nije oduzeo slavlje, ali opet je skrenuo pažnju na sebe. Opet je Novak Đoković bio centar. Broj jedan. Broj jedan, gdje god da se okrenemo, Novak Đoković je uvijek broj jedan, pa i na slavlju kod svog brata. Svi su gledali i svi su pratili te Instagram storije, društvene mreže, šta se dešavalo i njihovi prijatelji su redovno kačili kako Novak peva, čak i Jelena, ono što nismo imali prilike da vidimo Jelenu Đoković često u društvu svog supruga, kako se veseli, kako ona peva i zaista ima odlične vokalne sposobnosti. Ko bolje peva, Novak ili Jelena? Pa Novak je u svemu broj jedan, mora i u pesmi da bude broj jedan. Ali se dopunjuju svakako. Tako je. Uvijek su oni tu jedno za drugo, da se dopunjuju. Dobro, Saška je naša bivša koleginica, njoj smo čestitali. Jeste, Saška je, da, radila. Da, tako da, eto, nadam se da nije... Kogod radi, ja sam primijetila, ko radi kod vas, posle toga odmah ode ili se veri, ili svadba, ili dete. Neko i ove. Evo, Jelena Pešić, već drugi put trudna. Ja sam onda izrod ovde. Sanja Polako, vidjet ćemo šta će se desiti do leta. Neko se veri. Ako se ne desi, šta onda? Onda si izrod. Ne, imaš gled, neko se veri, neko overi. Da. Vidjet ćemo šta će biti kod tebe.
po tom pitanju. Ali evo, Jelena Pešić i drugi put... Drugi put je Vjesna, trudna. Tako mi je. Mi zovemo Vjesna. Ne znam, da, da, znam, pratim kad je ti kažeš. Kao Vjesna! Da. Tako da, ja, ja sam razmišljao, brate, evo sad će se vrati Vjesna o ono, kad... Kad ono... Opet. A dobro, bolje, eto, bolje kad da... Kad ono Sanja Stanković. Da radite djecu nego ovdje da sluša budalaštine. I moje glupe viceve. Ali bila sam upravo s njom u jednoj emisiji prošle nedelje, baš kod vas na Red TV. Što kaže, kod... Jesna! I ka... kaže da prati redovno Red TV. Laže, bre. 100%. Verovatno i ti najviše nedostaješ pa tebe. Da, 100%. Ja vjerujem da ste dosta odmorili, da se njen nervni sistem odmorio. I imunni sistem, pre svega. Da. Jer eto, ovaj, ja sam je toliko smarao i na tim storijima i sve to. Jeste, da. Da žena vratno već pobenavila i bolje ovako. I onda odlučao bolje još jedno dete za redom da napravi. Ali sam se malo smirio kada je bila trudna. Otkud znam, treba dete tu još znaš, nenerođeno, treba... Čuju, dovoljno prva da čuje moj glas. Razumeš? Prva bebina reč. Može da pokupi nešto od tebe. Tipo, znaš, neki ljudi puštaju Mozarta, bebi odnosno u stomaku, da... Neka, eto, ali ako mora da sluša tebe? Bolje Teletabise nego mene da sluša. Nemoj Teletabise, molim te. Niko nemoj vređaš Teletabise. Ne, nego ja nisam volila Teletabise nikako. Ja! Da. Pa mislim, to... Da, ima razloga zbog čega ih nisam volila. Uporedio sam ti mene s njima, tako da su oni za mene doktori nauka. Elen, da se vratimo, eto, rekli si da je Novak broj 1. Tako je, a naravno i dešavanje u Zadruzi uvek, moram da napomenem da su, evo, Miljana se opet budi, jedno vreme ona onako... Prolaze, Miljana se budi! Pa jedno vreme onako bude jako tiha, mirna, a sada opet je krenula da ratuje sa Zolom, opet je krenula se svađa da ga bije. O, brate. Prosto, stalno se dešava to nasilje nad muškarcima. Ja ne mogu da verujem da ispade da su žene najnasilnije ovdje. Pa, u Zadruzi. Nama je smiješno ovdje. Samo u Zadruzi. Da, u Zadruzi. Ali, znači, evo, ja sam to pre neki dan rekao i danas isto. Mislim, žene ih mlate, brate, kao volove u kupusu. Tako je. A oni ćute, niko ništa. Pa da, ali, zamisli muškarac da krene nešto, to je odmah... Jeste. Policija. Svi znamo da, da su muškarci ovaj, jači od žena, ali ne razumijem šta se dešava to u Zadruzi da žene toliko nasrću na muškarci. Ja mislim da to je to čisto skretanje pažnje na njih i na taj čuveni kadar, ne volim da govorim to, ali ajde, jer one svjesno gube honorare, jedinu dobit koju mogu da imaju je taj kadar. Ja ne znam šta drugo mogu da imaju. Da, baš prije neki dan neko od gostiju je rekao da su vidjeli primjer od Maje Marinković, da nego kopiraju nju. Jer znamo ranije Zadruga 1, 2, pa eto i trojka, nije bilo pa, nije takvih bro. Ispada. Da kažem da žene su se, jesu žena sa ženom, muškarci sa muškarcem, ali retko ko je nasrnuo tipa žena na muškarci ili muškarac na ženu. I to više puta, ne samo jedno. I to više puta, da. Tako je, to se nije ranije dešavalo. Od kad pratim Zadrugu 1, pa sve do sad, nije bilo toliko nasilja, ali uz Maju Marinković ona je nekako pokrenula taj talas. Začetnik. Da. Novi talas. Jovanka Orleanka, 21. veka. Da, ali Maja sada... sada trenutno je mirnija. Vidjet ćemo već večeras šta će raditi. Hvala po njenim sposobnostima. Prema caru. Mogla je tenis da igra, backhand, forehand, brate. Jedan pa drugi. Servis. Jedan pa drugi. Dobro. Ali onda se nekako uvijek vrati, ne gleda nekog novog muškarca, nego se uvijek vrati neke svoje stare, bivše ljubavi. Ja se sve nadam da će produkcija ubaciti nekog frajera novog koji će ovaj Maji Marinković da osvoji njeno srce i da nađe novu zanimaciju. Da to može, ne bude kolega. Filip Car i Anjuš bila. Kolega naš Stefan Savin bi možda bi idela. Naprimer, eto. Ali on je miran za Maju. Maja voli haos, lom. Da, ona zato voli nije te... ni uspjela sa Markom. Ona rekla, Marko, jeste lep dečko, ali mene ne... radi haos. Ali, brate... A Savin nije haos, nije ne, dobro dečko. Ne, ona je rekla da ne može nema sa njim i da priča. Savin ima, brate, Savin ima harizmu, iskreno dopojiti. Ali nema zajednički interesovanja. Nema vremena da priča s muškarcima. Nema? Nema. E, dobro, to je već druga stvar. Tako da, Savine, izduo si ga, brate, šta ti kažem? Čekaj, sljedeće se zove. Ona voli odmah konkretno i direktno, nema ona tu vremena da se za Majeva da priča. Čekaj, molim te, ajde, kad sam već tu kod Maje,
da se vratimo na cara, jer su eto za cara vezane i Milica i Maja i Alex. Mislim, gledao Cari je tu najveći šmeker ispao. Kod njega se otimaju devojke. A što to? Ja ne znam šta to Filip Car ima, ali jedini eto frajer u zadruzi oko koga se toliko žene otimaju. Evo, čim bude izašao iz zadruge, ja ću ga pitam u čemu je njegova tajna? Čekaj, misliš treba pitaš njega ili devojke? Prvenstveno i njega i pa, zatim i te devojke. Šta to vide na caru što drugi muškarci nemaju? A primetili smo da ima dosta lepih zgodnih frajera u realitiju. Pa me zanima šta je to, šta su to svi videli na Filipu Caru. Da je Aleksandra mu se vratila pored svega, znači opet mu je prostila, ali zar možda ne misliš da nije on izmanipulisao sa njom suzama, pošto smo vidjeli da je plakao na žurci, ono ga gledamo onako tužno dok je on plakao. Da li su to iskrene suze ili je možda izmanipulisao njome? Moskva suzama, ne veruje. Iskreno, meni je, ja uvijek mislim kad muškarac zaplače da su to iskrene suze, zato što nisam videla, ne vidim tako često muškarce da plaču. A žene mogu da zaplaču sve, tako mi deluje. Evo, ja sam sad u šminkarnici, dok mi stavljaju maskaru, meni kreću suze odmah. Tako da mislim da, moguće da je Filip Car tu iskreno pustio suzu, ali ne znamo da zbog koga i zbog koje od devojke. Možda se on setio neke bivše, možda se čak setio i Dalile, pa je zbog nje pustio suzu. Ali u tom toliko on pričao s Aleksandrom o njihovom odnosu. Jeste, pa je Aleksandra pomisla da je možda baš zbog nje. Ali meni deluje Filip Car kao da mu je stvarno stalo do Aleksandre. I meni deluje iskreno. Samo do Aleksandre da mu je stalo. Da. Mnogo više nego do Dalile prošle godine. Jeste. Što se tiče ovih ostalih devojaka, kad on kaže ne voli Maju Marinković, ja zaista to mislim da i nekako verujemo kao gledalac. Isto tako i kad kaže i za Milicu Veselinović da kao što je bio sa Majom Marinković, tako možda bude i sa Milicom Veselinović, ništa mu to ne znači, to je samo jedan seks. A kako mu je stalo, eto, do Alex, svaki put kad su raskinuli, on je bio drugom devojkom? Jeste, pa on ne može da se smiri. To je takav tip muškarca, očigledno. Ili mu ne može da bude sam? Ne može da bude sam, ne može to da podnese i po meni je on onako slabić. Ne može da bude par dana, par nedelja, par mjeseci sam, dok ne nađe neku novu devojku, nego eto... Brže bolje, odmah te dana. Za svaki slučaj, da slučajno ne bude on sam, da mu ne kažu drugari, jao, niko te neće i tako. A nekako komentarišu ljudi da čim se Zvezdan približi Maji ili Aleksandri, tipa da je on je sa Majom i Zvezdan se na neki način približi Aleksandri, on ostavi Maju ovdje kod Aleksandre i obrnuto. Zvezdan je dobar sa Majom, on je sa Aleksandrom, on i Aleksandra raskinu, on brže bolje kod Maje. Da, ja mislim da... Da li neki rivalitet između njih dvojice? Pa kako ne, naravno, oni su muškarci, oni obavezno prave koji je bolji, koji je jači, koji će više devojaka da osvoji njihova srca. Ali što se tiče Zvezdana, do kraja reality, ja ne verujem da će biti s Majom Marinković, ali kad se sve završi, sigurno se after, da, njihov čuveni, sigurno sam da će tu biti nešto između njih. Iako Maja tvrdi da ništa ne osjeća prema njemu i da ga gleda kao prijatelja. Pa i Cara je gledala kao prijatelja, pa i Janjoša, Jaška. Završili i kako su završili. Pa dobro, iz prijateljstva se uvijek rađa ljubav. Znači, između redova ti sad kažeš da od Anđela nema ništa. Tako je. Ali pazi sad ovo, možda on bude s Anđelom zvanično, a nezvanično sa Majom Marinković. Pa znaš kako, ide leto. Da je varaju Anu više puta i ono je to teško da prevari Anđelu. Tako je. A pritom ide i leto, vrlo moguće da Zvezdan će hteti da ode na letovanje kod Anđele. Tako je, lepo ima smešte, ne mora da plaća, dok ne krene sljedeća zadruga, pošto je već najavio da hoće da uđe i u sljedeću sezonu. Pritom je on već dobio ponude od drugih devojaka po izlasku da žele da se vide sa njim. Postigla je čestitka Nataša Šavije za rođendan, Janjušev rođendan, da želi da bude sa Zvezdanom po izlasku iz zadruge, da je ona devojka za njega. Da, Nataša Šavija mu se otvoreno nabacivala i javno je pročitana i ta čestitka, tako da sigurno sam da će se, Nataša je jako lepa i zgodna devojka, sigurno sam da će se nešto između njih i desiti.
Ko? Kad se završi reality. Zvezdanov život posle realitija te kreće. Mislim da on, što on kaže, bio je mnogo puta na koleđu, kako on to naziva zatvor, nekako je neiživljen i nije imao toliko dodira sa devojaka jer je proveo vreme iza rešetaka i sada kada se završi realiti, mislim da je on kao pušten za lanac. On je i sada kao pušten za lanac, ali tek kad bude izašao... Tek kad bude izašao, tek će tad biti. Tako da njemu Anđela neće predstavljati nikakav problem da on vara nju. Ona će mu biti zvanična devojka, a sad šta će on raditi na žurkama, ja verujem da će tu biti sve i svašta. Ja se nadam da će vaša ekipa biti tu nekdo u blizini, pa da je to komentariš mu emisijama, po emisijama. Paparazzo Informer uvek tu da sve zabeleži. Kao što, eto, sinoć smo prisustvovali otvaranju jednog noćnog kluba, Vuk Kostić glumac je otvorio i naravno naš paparazzo je sve zabeležio koji se od glumaca bio. Čak i jedna pevačica, bivša učesnica Zadruge. Stvarno. Je bila na otvaranju i druži se sa Vukom Kostićem. Eto, to mogu da vam otkrijem. A mogu da vam kažem i kako se zove ona? Recite. Sandra Rešić je bila na otvaranju, da, i čak nam je otkrila da peva neke ove, kako ona to kaže, tajne žurke glumcima, gde su se mnogi od njih latili mikrofona i tu nema telefona. Ne prave, uglavnom kad kažu neke tajne žurke, prave samo fudbaleri. E pa moram da otkrijem da to nije tačno, da te tajne žurke organizuju i glumci, ne samo fudbaleri. Uvek se nešto vodi, fudbaleri dođu iz inostranstva, prave tajne žurke, dođu im razne devojke, nema snimanja, nema slika. E pa nije samo kod njih, već i kod glumaca. Hoćeš da kažeš da su i kod glumaca bile devojke? Tako je, i kod glumaca su bile devojke, ne samo glumice, već i ovako neke atraktivne devojke iz grada. Čak mi je i Sandra Rešić otkrila da Sloboda Mićalović se latila mikrofona i da odlično peva Silvanine pesme, tako da možda nekad snimi neku pesmu. Meni je ona takva glumica, takvu harizmu ima, takvu energiju ima na sceni. Vidjela sam, bila sam u pozorištu, jedna sam je gledala preko TV-a i ne može baš toliko da se dočara, ali uživo. Ja sam se oduševila. Ali ajde, pre nego što nastavimo sa svim tim žurkama i sve to što ti znaš da nam kažeš, moramo... A znaš i ti? A znam i ja, idemo brzo na reklame. Tako je. Pa, šta reći? Moguće da Savin šalje, brate, ovo na grupu. Savin je poslao neki klip na grupi. Ne, to ono, pre toga je svidjela. Sa konjem? Ne, da je morao da beži iz gajbe, ovo što je bio kod ribe. Molim? A dečko došao, morao da beži iz gajbe. Ne znam, nisam ispratila, telefon mi je ovdje, ali ne koristim dok traje emisija i onda... Savin, jesi dobro, ljubite vrat. Sada, teo sam nju da pitam. Ovo što se žbebulisalo za Alex i Zvijezdana s polja, imate neke informacije o tome da je... Da je zaista, da su bili. Da. Pa, svakako da imamo. Ima? Da, ali... Jeba, to ovdje svako, svaki bio. Pa i kuma je priznala. Svi se oni znaju pre realitija iz neke priče, da li su oni bili zajedno ili drug sa drugaricom, ali svi se oni znaju i tu se ne zna ko je bio sa kim, ko je koga. Kako je moguće da su oni svi povezani? Eto, zapravo je Beograd jedno malo selo. A i mi novinari sve to saznamo na kraju. I naravno, i objavimo, napišemo. I oni se trude da, i oni, mnogi sa drugari misle da sve što su radili, da se neće saznati. Ali ne shvataju da sve informacije dođu. Ne shvataju da sedma sila može i da vas digne u nebesa, ali da vas sahrani. Tako da sve zavisi koliko ste dobri sa njima. To se daje primetiti. Mnogi učesnici realitija Zadruga su u jeku svoje popularnosti, pisali smo o njima, a sada neke od njih nema nigde. Tako da sve... I mnoge pevače, glumce, sportiste. Jel vam se javljaju nekad, sad izvinite što prekidam, jel vam se javljaju ti zaboravljeni, ajmo reći, zaboravljeni za drugari? Da, da pišemo njima. Kao, ajde nešto odradimo, aj ovo, ili se guraju negde, mogu ja da iskomentarišem nešto ili... Naravno, toga ima uvek. Često im damo priliku da iskomentarišu neku situaciju, ako baš žele. Da popune prazninu. Da popune prostor u novinama, kao i vama na televiziji. Ali generalno, postoje ličnosti koje prosto nemaju harizmu.
I ti, što bi rekla Miljana, ne, baš Harisa. Sada mi je to u glavi. Dovoljno je kad vidiš nekog na televiziji da vidiš da li je ta osoba zanimljiva ili prosto glumi ikebanu u realitiju. Mnogi od njih sada koje se nalaze u zadruzi za džabe popunjavaju prostor. Prosto ne vidim uopšte njihovu svrhu postojanja u realitiju. A dok drugi, cijela priča se vrti oko 10 ličnosti. Da. I to je to. A ovi zarađuju se. Ali zgodno, ja sam se osjećala kao inventar u sezoni 1 kad je bilo Kikija, Luna Slova. Ne, ti si Sanja uvijek bila top i uvijek sređena, uvijek lepa. I ti kad nemaš šta da kažeš, da iskomentarišeš, kad nemaš komentar, ti si uvijek onako, lepo te je vidjeti na televiziji. A ne kad vidimo... Šta si bila inventar, ne lupetaj, bre, ste ti matora prve priznale. Ne osjećala sam se kao inventar. Jer svako pitanje gledalaca i novinara, da, Luna Slovakija, Luna Slovakija, Luna Slovakija, Luna Slovakija. Da, jeste, to je bila tad ta aktualna priča, ali i za Sanju je bilo isto i pitanja. I mnogi, dovoljno da te vidi na televiziji, ne moraš ništa da kažeš. Uvijek si bila i doterana i ono, pazila si šta ćeš da kažeš i kako ćeš da se ponašaš. Naravno, dok nije došla situacija s matorom. U prošlom životu. To je bilo još blago. To je još bilo i blago. Da, bilo prošlo. Nego meni zanima... A, na primjer, sada mi nije jasno neke sa drugarke, toliko lepe, zgodne devojke, da se ne sređuju. Nime, evo, na primjer, često ističem Anu Spasojević, koja onako, pa mnogi od njih, ne samo ona, dođu u bademantilu, sede ovako smušene, pa čekajte, na najgledanijoj televiziji ste, na najgledanijem reality programu, sad ne možete da malo stavite pudera na lice. Ok, razumijem da vas mrzi, da se po cijel dan šminkate, ali ipak ste pred kamerama. Ne možemo mi sad da stanemo ovdje i da nemamo šminku uopšte. Znam, ja kad ustanem brzo do toaleta, operem zube, umijem se i odmah stavim fasadu. Tako je. Cijel dan. Tako je. Jer prosto odabrala si tu vrstu promocije. Mnogi plaćaju, svi znamo koliko košta sekund na televiziji. Naravno. A oni su tu plaćeni još da sebe promovišu kako god ko želi. Ali mnogi ne znaju da iskoriste tu situaciju. Zato se to meni isplatilo. Tako je. Kad smo kod za drugarki, ko je najaktuelniji, o kome se najviše piše, o kome se najviše zna i šta je tu nekako najzanimljivije? Za koga imate onako ozbiljan, ubuđelar informacija i samo čekate? Vrebate. Pa iskreno da ti kažem, najzanimljivije je život Anđelin. Anđelin? Tako, ona je vrlo interesantna. Ne Ani, nego Anđelin. Anđelin. Mislili smo da Anđela onako sebe predstavljala kao finu, smernu, dobru, poštenu. Sve tu i stoji i jeste, ali opet s druge strane smo saznali neke informacije sa Crnogorskog primorja, s kim je sve bila u vezi, šta je radila. Sa kim je bila u vezi, šta je radila? Sa oženjenim muškarcem, jednim iz svog komšiluka. Također, ona je neko koja je onako sad vrlo interesantan medijima. I negde o njoj će se tek pisati i tek će se pričati. Kako što ranije nije saznala? Prošle sezone. Pa nije isplivala. Sada je nekako u Zvezdana počela da bude interesantna. Dobila je tu težinu sa to što radi, pa su povezali ljudi. Amo, to je ona radila i ovdje, vjerojatno. Jeste. I mislim da se ona stvarno zaljubila u Zvezdana. Da, i meni sad djelo je totalno. Vidim da je zaljubljena, ali mi poku izgubljena, brate. Prati ga kao ker, da izvinete. Kao kućence, neko trči za njim. Čak mi je i žao majke mi u nekim trenucima, onako ga gledam, ne sada je sažaljam, sama je to krivo što je uradila, nego mi deluje ovako ga gledam, kad ga prati ona, ja mislim da on prema njoj nema niku emociju, iskreno. Da, tako. Me pitate, eto, samo mu je tu sad, jebi ga, to mu se desilo to u trenutku. I fura tu priču, jer to mu je sigurica. Bukvalno je, ona mu je tu kao to, sigurica. Da mu prođe vreme. Da, da prođe vreme i da ostane do finala, jer je svestan da su sva pitanja gledalca, sva pitanja novinara upravo vezana za njih dvoje, tačnije troje, ljubavni trougao, naravno Anu ne možemo da zaboravimo. Negde smatram da su oni obeležili ovu sezonu zadruge i da se o njima piše i tek će se... Svaka sezona ima glavne aktere. Svaka sezona ima glavne aktere, tačno. Ali mislim da Zvezdan se umorio, da ga je već smorila Anđela, čim on već gleda i Maju Marinković i druge devojke. Bio bi on sa drugima, ali
verovatno on pomisli, ja ako sad ne budem s Anđelom, šta će reći gledaoci, kako će se ponašati glasači. Ja mislim da nema neku siguricu s kojom bi bio. Da. Koja bi htjela s njim da... Anđela mu sigurica trenutno. Anđela mu sigurica. Alex je vidio da nema ništa. Anđela onako jeste da se previše ponižava, ali gleda u njega kao Boga. Šta god onda uradi, ona nađe opravdanje za sve. Nije to baš tako, nije baš tako on gledao Maju, nije on baš tako pričao sa svojom bivšom ženom Anom. Ona je bukvalno kao moje kučence doli kad trči za mnom, tako je Anđela za Zvezdanu. Samo gleda gde ona i trči za njim. Zato mi nekad i deluje. Da, ona samo nešto zamera. Baš sam ispratila juče neki klip gde Anđela obukla neki crni šorc, nije kratak, neku belu majicu, bele čarape i crne cipelice. Ide pre sudu se na šta to ličiš. Da. Kao da traži bilo šta samo da se posveđa sa njom. Da. Po njegovom modelu i to je to. Tačno, tačno. Bukvalno traži samo razlog kako da se skloni od nje i da ne bude toliko blizak sa njom. Ali vidjet ćemo šta će biti do kraja realitija i da li će on biti možda sa Majom Marinković ili sa nekom drugom devojkom. Ja negde smatram da će on ostati sa Anđelom i posle realitija, jer realita ide leto, Anđela ima kuću na moru, mora onda... Da li će moći od njeni da ode dole on? Pa ja smatram da hoće sigurno, ipak su roditelji tu da podrže ćerku. Jeste da su iznervirani zbog cijele situacije. Bila sam tada u Crnoj Gori, videla sam da roditelji čula od komšija da su vrlo besni na celu tu situaciju šta im radi ćerka i prosto razumem sve šta je u njihovim glavama, jer ko bi mogao da se pomiri sa tom situacijom kao roditelj? A te da se ti pitan, jer si dobila neke informacije posle toga vezano za roditelje? Ili od nekog komšije? Tako je, da, dobila sam informacije da su počeli sada da prate zadrugu redovno. Roditelji? Da. Majke ti? U početku nisu gledali i također dobila sam informacije da su se okrenuli onako veri i da odlaze pod ostrog, da se mole prosto za njeno zdravlje, da bude smirena u zadruci. Da, prošli put kada si ti bila u Crne Gore, ti si, ja sam bila iskreno prijatno iznenađena koliko zapravo nju podržavaju njene komšije i njeni sugrađani. Da, to je prosto neverovatno da nisam očekivala... I njihovu ljubav. Da, nisam, evo moram da priznam da nisam očekivala da će meštani iz Herceg Novog toliko podržati Anđelu i Zvezdana. Svi vide tu iskrene emocije i sa jedne i sa druge strane. Ja sam onda ovako pomisla, Bože, da li mi vidimo isti reality, da li gledamo istu zadrugu? Ne gledamo istim očima. Ali tako je, izgleda da ne gledamo. Mislim, ona mi stvarno deluje, devojka ona već svi vidi da je poljubljena, ali je zaljubljena. On ne. Ali on mi baš deluje onako da ga boli uvo. Bukvalno je ono, ti vamo dođi sad tu, spremi ovo, skini ovo prije... Da, ali da ona nije takva kakva jeste, ne bi mu odgovarala. Možda on ne bi nju tako, da ona njemu pokaže stavi, da kaže nećeš, da ona pogleda nekog drugog muškarca, onda bi njemu možda bilo zanimljivije. A ovako kad on vidi da on nju možda vrti oko malog prsta, da je šeta oko kerče, prosto mislim da njemu to dosadila. Misliš da je Ana imala slične greške kao Anđela pa je zato završila tako? Apsolutno, mislim. I ona, evo, ali vidite i sad, ona, Ana, i dalje opravdava Zvezdana u svemu. Ona stalno ističe da, ona ga pljuje, a onda kaže, jesi dobro, nemoj da plačeš, je sve u redu, sve onako brižna prema njemu. Pa zašto ako ti je to i to radio, ako misliš o njemu sve najgore, zašto onda ga podržavaš, zašto mu brišeš suze, zašto... Jeste saznali nešto u vezi cijela te situacije, što se izrašavali među njih dvoje u spoljnom svetu? Kod njih se dešavalo sve i svašta. Bukvalno, samo jedan delić je otkriven. A ništa tvoje patike. Dekoncentrišu me tvoje patike. Izvoli, Tamara, nastavi. Gledamo. Tamara, molim te, nastavi sa pričom. Izvoli. Mikrofon. Završi. Samo jedan delić između njihove ljubavi je otkriven, a tek će... Tek će se razotkriti sve, ali smatram da je Ana od uvek tražila frajere poput Zvezdana, Acebulića i svog bivšeg
muža, ona voli te žestoke momke. I ne može niko da me ubedi da ona nije kriva za to što je se dešava. Ako tražiš muškarca s one strane zakona, naravno da svašta možeš da očekuješ. Ali nisu svi muškarci takvi koji su s one strane zakona. Tako je, nisu svi isti. Ali ona je tražila onako neke mangupe. Nju to privlači da muškarac udari šakom o sto. Izgleda da nju privlači i to kada muškarac nju udari šamar. Ja ne znam. Ali to nisu mangupe. I čim je trpela to godinama. Ja sam čuo, to je bilo da li sinoć ili jutros, ne znam. Kad sam ustao, to sam prelistavao. U hotelu su pričali Zorica, Zvezdan i Ana. I onda je Zvezdan rekao Ani, aj nemoj se foliraš kad ti nisi ovakva napolju, nisi mirna, nisi plašljiva, nego znaš ti i te kako kakav si napolju. Kad smo ti i ja u konfliktu. I onda je ono poljubio ono, na blic, ne znam, si vidio. Jesam, naravno. Sa meni to, znaš, možda je ona stvarno napolju ko Maja. U tom fazonu. Pa ne verujem da je baš kao Maja, ali verujem da mu uzvrati, da voli da se... Možda se branila žena samo. Tako je, možda se samo branila, ali ne verujem da može baš toliko da se folira sada u realitiju, zato što kogod uđe u zadrugu, par dana, evo, neka bude 2-3 nedelje, može da glumi nešto što nije, ali već posle padnu maske. Tako bar kažu psiholozi. Pa ne znam, brate, ovo ljudi govore onda i za... Za Anđelu, kako je ona uspela cijelu prošlu sezonu da bude takva? Niko nije bio interesantan, niko nije njeno srce... Znači nije niko aktivirao? Niko nije aktivirao, tako je. Mateja nju nije radio na taj način, nije toliko poludela za njim kad su bili u vezi, ali vidim da sada Zvezdan je probudio nešto što nismo navikli. Sad sam se sjećao kad si rekla, Miljana se budi. Kao ono, priroda se budi, proleće kao i Miljana. Proleće, tako i Miljana. Samo ustože. Da, ja moram da vam otkrijem nešto. Znate gde se Bebica nalazi? Gde? Bebica je... Napravio kampo iza apartmana, verovatno. Bebica je žardinjera. Bebica je u Nišu, u porodičnoj kući Miljane Kulić i on prati sva dešavanja od zadruzi sa njenim ocem Sinišom. I druži se sa njenim sestrama. Ovo je divno. Tako da, ja, evo, pokušat ću da stupim s njim u kontakt i da ga pitam kako reaguje kada vidi Miljanu svoju, jel te, ljubav najveću, da ima seks sa Zolom ili da se ljubi ili kad se ljubila sa Bilalom. Podsjeti me da ti kažem nešto, apropo te priče, ali van kamera. Kad budu prilozi, da. Da, van kamera. A jeste kontaktirali Bebicu i da ga pitate kako je reagovao na poljubce Bilala i Miljane? E pa to... Planiram posle ove emisije da uradim, tako je da ga kontaktiram, da vidim šta kaže Bebica, šta kaže Siniša, kako oni uopšte reaguju na celu tu situaciju, ali verujem da im nije sve jedno. Možda Bebicu i privlače te stvari. Možda je on taj tip muškarca. Mazohista? Pa da. Možda. Možda mu je to neki fetiš. Ja sam mislio da sam ja lud, brat. E, to je luđe. Kolega, vi ste još zlatni. Kakvih ima? Znači on bleji na gajbi s Čaletom i sestrom i gleda. I gleda šta mu radi devojka. Vrlo zanimljivo. Brate, koji doktor. Da, ali malo mi fali on u realitiju. Nekako mi nedostaje on da šeta onako zadrugom, da gleda, da komentariše. Meni je on bio vrlo zanimljiv. Meni je on bio zanimljiv. Ja sam htjela, evo iskreno vam kažem, ja sam htjela da glasam za njega. Da ostane do finala, ali je morao da pobegne, ne znam zašto je to uradio, evo, Bebice, vrati se u zadrugu, molim te se, da, zato što mu Miljana rekla, da bi mogla da radi ono što želi. Evo, ja ga molim da se on vrati u zadrugu, ja ću prvo glasati za njega. Kakav poštar, brate. On je čovek postao poznat, mislim, ne znam da ste primetili, ali Miljana sve svoje momke proslavi. Pa Zola je totalno bio ono... Nepoznat jedan dečko iz Dervente, DJ neki tamo iz Dervente, niko nikad nije čuo za njega, a sada uz Miljanu postade broj jedan, njemu se samo priča i piše, isto tako i Bebica. Svi znaju za Nenada Macanovića, Bebica. Znači, bila je ona i s onim Danielom, seksi car. Tako je, da, bila je, jesu, Miljana i njene ljubavi.
Ivan Marinković, bre. Jeste, pa dobro. A dobro, Ivan je postao i pre Miljane. Dobro, Ivan Marinković je postao poznat kao bivši muž. Da. On ima titulu bivšeg muža. Najpoznatijeg bivšeg muža. Jedan pevačić. Da. Ovo, brate, da me je bilo najjače kad su pitali Goc Tržan, koja je najveća greška koju su radili iz dosade? Udala sam se. Da, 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 ali bukvalno je tako rekao, da. Stvarno? Da. Ovo, yes. Neko mi, Bilal mi je sad spao u neku senku kao da ga, on tu nešto oko Maje, isto sam vidio nešto su sedeli, pa je rekao kao Bilal priznaje emocije, ne znam šta je. Pa kao da se malo je utihnuo, ali Bilal je svakako osveženje u ovom realitiju. Osoba koja ima šta i da kaže i da pokaže i nekako devojke sve, odmah je Maja Marinković bila tu uz njega da mu pruži podršku, a i sad kad se vrati ona je tu nekako da mu pripomogne šta treba. Misliš se smorio zato što ga je car pobedio? Da, sigurno. Mislim da car je mnogim muškarcima tu onako rak rana. Svi smatraju da je on njima velika konkurencija što se tiče devojaka, a i jeste, i car je pokazao da zaista jeste ozbiljna konkurencija. Pa vidite što je uradio Janjušu. Ako što je Janjuš bio s Majom, onda i car i sve tako. Menjaju devojke. Rade ozbiljne transfere u Zadruzi, ali ja bih da pogledamo još jedan pregled noći, pa da nastavimo sa komentarisanjem naših sudrugara. Komentarisanje. Jedan sat i osam minuta. Da li misliš da zadnje dve godine nam nije ovakav odnos isto kao i ovde? Ma sram te bila, bre. Ne mislim. Sram te bila, bre. Kako, ne mislim. Sad imaš toksičnu reč. Pa što ti ja bila reči to? Ne mogu toksičnu reč. Da ulazim. Sram te bila, bre. Pokri se, bre, ušima. Ja vidim da nije kraj. Pokri se, bre, ušima, bre. To ne znam. Da, ne mogu da kazam ništa. Meni je smiješno. Sada ću ući, bre. Nije bilo toksično između mene i tebe. Ti sad kao toksično. Dobro, izvini, evo. Ti si usvojio si reč toksično. I problem da smo... Što nisi otišao, bre? Kako mi što nisam? Ma što nisi otišao u tri... Zahvali... Koje bre zahvalnosti? I svega. Mrš bre tamo, ti imaš zahvalnost, bre. Da li bi ovako govorila osoba koju bole... Boli me bre dupno za tebe bre, sjebo si me bre život. Zvezda, to je lako da kažeš, sjebala si ti meni. Ti meni glumiš ovde velikog baju, ti si... Evo, pa to je tvoja ne... Evo sad ti govoriš... Ma ti si jedan... Evo vidiš sad, ja mene provociraš, piče. Ja me ne provociraš, ja me ne provociraš, nema veze, e tako me provociraš 52 dana, nema veze, 52 dana me tako provociraš, ti si zlo, ti si zlo, šta sam fin, ko kaže da mi, šta sam frajer, koji si bre ti frajer bre, a što ti pena ide na usta, ma idem jer mi te pun k***, ali evo to je to tvoje što me provociraš, što ja kažem da lažeš, ti provo, evo sad trebaš, ja sad trebaš k***, uši k***, ne trebaš, što me provociraš sada? Evo sad si rekla, zakunula si se, žao ti je, 52 dana, shvatila si, što radiš ovo? Što radiš? Pa boli me što me provociraš! Jer znaš da te reči me provociraju. Koja je istina? Mene ne boli istina, boli me kad bi mi bilo ko to rekao na svetu. A kamo li ti? Ja imam pravo da ti kažem. Ma možeš, ali provociraš, onda nemoj da lažeš kad kažeš da ne znaš da me provociraš namerno. Što kad sam te pitao? Jer sam te pitao što me provociraš? Evo, pitam te. Ja i ti pričamo. Ne pričamo ja i ti. Ja i ti nismo više ja i ti. Ti si tamo osoba neka Ana. A sad je, pa juče sam ti rekla da budem ta Ana tamo neka osoba. Ne, ne, ali evo to je. Ali budeš čovek. Ne, budeš čovek. Nemoj, Zorka. Budi čovek i kaži da me provociraš. Jesi pokvarena. Evo sad, evo ću se sklonim 2 metra od tebe. To je to što ti pričam da mi radiš 52 dana. Svesno ili nesvesno. I ti imaj sto na duši kod sebe. A sve ostalo me baš vole k***. Ne radim. Jer ne mogu da foliram ovo. Ti si meni rekao da... Ja ovo ne mogu da foliram. Pa ti si meni rekao da sam ja klošarka i šta se radim. Rekao si daš, rekao sam ti sto stvari. Pa što te boli ovo kad ti kažeš? Da udariš tu glavom, nego glumiš kao ti finoću, a ne ja što sedim i čutim. Ajde da nerviraj se. Preko, ajde, da nerviraj se. Evo, čim ga ja uvijek. Ne nerviraj se. Pa ovo pričaj sa mnom.
Ne, Eskar... A smije! Kaži o jednom! Kaži o jednom da provocira! Pa rekao sam! Kaži o jednom! Smiri se, čuti, smiri se! To je reci! Rekla sam mi, smiri se! Sad mi kažeš, provociraš ga! Pa kaži me... Pa čovore poeta! 52 dana to radi! Ajde, molim te, smiri se! 52 dana to radi, smiri se, čoveče! 52 dana to radi! Smiri se! Ovo ću da iskuliram! Molim te, smiri se! Vrti mi se u glavi! Nije mi dobro! Samo jedna stvar je! Radiš loše stvari, ne znam što! Došla si, vratila si, uradila si! Šta ti želiš? Ajde, dobro, ajde! Ja želiš da padnem, svoj ti... Smiri se! Stoka, da vežem. Ja me provociraš 52 dana! Aj molim te, ko Boga te molim. Aj ko Boga te molim. Ajde bre, zvezda ne jebe pa mu mate. Pa kao, okrineš se i kažiš! Pa nije bre, rekla sam, evo rekla sam, joj! Odakle ti pravo da smeš da kažeš? Jel ja pričam o tebi ili o tvojima? Ništa nisam rekao, zamisli. A rekla si 100 puta o mom detetu, 100 puta o Šta sam rekla o tvom detetu? Šta sam ja rekla o tvom detetu? Ja neću to da radim. Ja sam samo rekao, sam isti kaži bilje reakciju. Kako si pokvaren! Kako si se ogrešio o mene! Sram te bilo, bre! Nisam spomenuo, zamisli kad bi spomenuo. Zamisli ko je, vidiš ti reakciju. Pa to si pičan! Što mi onda spominješ? A što ti mene provociraš da letim kroz prozor? Ma ne bi nikad to rekao, da si ti normal? Šta bre da kažeš, bre, ti za moju decu koju su ti zmajku čuvala kao ja 4 godine, bre, pokri se ušima, bre! Ma sram te bilo! Za njih! E, vidiš, e sad ja... Ko ti je spašavao majku, ne govori! Naravno, za njih ću da poginem! Ništa nisam sad rekao! Jesam rekao nešto? I ti na šta on meni ide, sram te bilo! Neka ti Bog sve oprosti, eto, ja ti to želim! Ja spomenuo tvoju decu. Ma bre, neka ti Bog oprosti sve! Eto, to je van, e, to je ono što ti... Kažeš sada da me ne provociraš. Uništite ju, bre, jedan. Da mislim da ja provociram. Neka im provociraš, boli me uvo. Da mislim u prolazu, kažem neke ovo. Boli me nepravda. Ma boli me nepravda, bre, koliko si nepravedan prema toj deci si prvi nepravedan. Ovako pokažeš mi, e, šifra joj je ta, kad kaže nešto ne mora, onda kažem okej. Onda zna se, onda dođi, kaži kameru, moja šifra je ta, sve ovo što je pričala je isto pod znakom pitanja i nije normalna. Ja ništa nisam rekao toj djeci, sve mogu i kažem da su divna. A ja se pritom zamislim da to nešto kaže i vidi reakciju. A ti mene pitaš šta je meni da nešto kažeš. E, Peco, ostavim. Evo je Zorice ti, nego sam ja čuto 52 dana. Pustio sam da pričaš šta hoćeš. Ma pričaj bre, šta god hoćeš. Da radiš šta hoćeš. Šta god hoćeš, ja ti kažem pričaj šta god hoćeš od prvog dana. Decu mi ne diraj! Decu mi ne diraj! Nemoj mi, pa sam sebi. Ne može da je pominje, ne da mu bre. 2:53 Šta ja tebi trebam da kažem? Šta ja tebi trebam da kažem? Ti trebaš da kažeš ono što je istina. Reći ću. Pa kaži istinu. Hoćeš da kažeš te istinu? Pa kaži istinu. Hoćeš da kažeš te istinu? Hajde. U kojim sam situacijama životnim bila uz tebe? Pitanje broj 1. Najvećim. Kojim? Pa dobro, ali nemoj sad ti... Sad te ja pitam i da mi molim te odgovoriš. Da, ali nisi voditelj, brate, deki. Ne, ja nisam voditelj, ja sam neko sa kim si ti proveo 13 godina. Da, hajde. I? Bila si u svim. Kojim? Svim najtežim. Kojim? O jebote, bila si u svim najtežim, šta treba kojim jebote? Što se nerviraš? Jel ja ne mogu da postojim, ja nemam pravo. A sam odgovorio. Evo, ja ću da kažem u kojem si ti bio za mene. Pa do, ja sam za tebe, ti si za mene u svim mojim. Ne, ja se ne nerviram kada trebam da kažem u kojim je zvezdan situacijama bio tu zajedno. Dobar, hajde. Koliko sam ti stvari za ovih 13 godina oprostila i ispala prema tebi ne čovek, nego mnogo više od toga. Dobro, isto. Koliko si uticao na mene u mom životu, mom ponašanju, mojim odlukama, mom društvu, mojim drugaricama, svemu što se pitalo i dovodilo u pitanje kada sam ja lično u pitanju... Mogu sad da staneš da kažem nešto ja? Je li to sad što ti govoriš je pozitivno ili negativno? Je li ja mislim da si mi tad govorio... Ima i pozitivno i negativno ili ne? Stani sad. Stop, sad ide stop.
sve što si sad ti to nabrojala, sve si ti meni govorila na telefonskim pozivima ne, kad sam zatvorio, mene ne sastavište. Ne, pričamo o životu, 13 godina pričamo. Ti, vidi, ti si sve rekla ono što smo pričali telefonom i gde si uvidela ko ti je ko, ko ti je šta, kako ti je šta, gde si ti meni govorila, Zvezdane, po milioniti put si u pravu. Dobro, po milioniti put... slažem se. Pa šta onda, kako ja možeš pitam. Onda deo? Ako je deo 99,9%, to je... Evo, to nije, ne, to nije 99,9%, pitam 98,9%, ako ja nešto želim da uradim. Dobro. I to je nešto što je moje pravo. Dobro. I osjećam da to trebam da uradim. Dajem ti sada širu sliku. Ajde. A ti se sa tim ne slažem. Dobro. Da li Jana to uradila? Ili je uradila ono što Zvezdan kaže? Ali moraš, da, uradila si, ali samo onda kažeš šta. Kao, pa ne mogu da ti kažem, evo, ja da ima ti, mnogo evo, situacija. Evo ja ću da ti kažem, hoću da ošiš kosu, ne dam. Ne, ne mislim na te stvari. Evo ja ne kažem, mislimo na ne te možeš stvari. Da, hoću da si istetoviram, ne možeš više. Koga si doveo u našu kuću? O, brate. Odgovara mi na pitanje. Još dev, devojku. Jeste čuli? Doveo je bačicu kod nas u kući. I stao, evo, svi pa podešli, brate, pošto niko stan. Ovde nije, pošto su svi moralni, niko ništa nije uradio loše. E, sam ja to zaslužila? Pričam ne, naravno. Što si to uradio? Prevario si je, u kuću je doveo da. Da, da, prevario sam. Što si to uradio? Prevario sam te. Šta je bilo kada sam posle dva meseca... Ali hoćeš da kažem zašto? Samo se. Ali hoćeš da kažem zašto? Da, hoću. Pa neću. Je li ružno? Mene ništa nije ružno. Ja želim ružno da je. Slobodno radim. Pa neću. Pa evo ja ti kažem slobodno radim. Pa nisi mi ti neka parametra da li ne. Da ću kažem. Što bi rekao? Možda niste imali odnose u tom periodu. Ma nebitno je uopšte. Ali ja te samo, pošto ti mene ispituješ sad kao... Ne, ja hoću samo čekaj, da bude, da, pošto ja sam ja ovde došla kao izdajica, tebe si... da prodam, a ti si ovde neko Ana, koji... Ana, kad ti dođeš ovde i uradiš sve ovo... Kad ti dođeš ovde i uradiš sve ovo... Ja imam puno pravo da dođem ovde. Je rekla da sam došao ovde i da nisam kalkulisao. Ali ti si to uradio. To ne umanjuje tu ono što si ti uradio. Ne umanjuje ni sekund. Samo je mnogo bitno. Jer da ja sam došao ovde, da bi to uradio zbog ne znam čega, trećeg, drugog i otarasio se tebe je užas. A ako sam uradio, nisam kalkulisao i ti meni to potvrdiš, onda znaš da sam stvarno to uradio. Jer to što sam uradio... I to opravdava. Šta ja dobijam s tim? Zašto si ti izdao? Desilo mi se. Tebi nemoj se nije da, desilo. Meni se desilo i došla sam ovdje. E, zamisli. E, sad već normalnim ljudima to ne može da bude prihvatljivo. Aha, no, a tvoje, ta... tvoje to desilo mi se. Ovi ovdje ljudi koji ovdje nisu sede... Nisu bitni ovdje ovi ne, ljudi. Ne, samo me pusti da završim. Nisu prošli 5 minuta mog i tvog života. I ovi ljudi ovde da. Nemaju pojma kako smo ti i ja živjeli. Ja, ti misliš pa da si... čak ni tvoja devojka... Ne, nijednog trenutka ne provocira. Nema predstavu šta ova žena ispred tebe je trpela zbog ljubavi. Samo si ti trpela. Ti ono jesi što si trpeo, ti trpela. Imam jesi sa punim pravom da kažem da je šta sam ja trpela. Pa što si trpela? Ja ću da ti dam odgovor zato na to pitanje. Zato što si odgovor, jer što sam si volela, jer sam se žrtvovala, no. Jer sam bila drug. Ja sam te, pa što to bezuslovno, pa samo što? Mene prekida ako i pusti me! Da izbacim emociju, bre! Pusti me! Jer sam te volela, bezuslovno. Jer sam bila uz tebe. U svakoj tvojoj teškoj situaciji sam ti bila ja. Tebi sad pričam i ne prekidaj me. I ti znaš, Zvezdane Slavniću, sve vezano šta smo ti i ja prošli. I da ja u mnogim situacijama sam htela, nisam mogla da odem. Htela sam, nisam smela da odem. Gledaj me kad ti pričam. Pa ne mogu, zašto budi već fair, mi je, već, pa mi je, već mi je, već ne, mi je, već mi se sere. Gledaj me da ti ispričam. Dobro, brate, idi u p***nu, brate, ti jedini, njih. Pusti, pusti. Ne, nego šta da pustim, da sere, kad puštam je da ja priča. Sere. Sad sereš. Sad ja sereš, govorim, sad nije normalno. Ja ali onda ti znači da nisi normalna. Ja sam te čekala. Ti, a što bi radila posle to? Svega. A što bi radila to? Što bi radila sve to? Ne manipuliši. Uf, uf, dragi moji gledalci, mi smo ušli, da kažemo, posljednji sat naše emisije, a verujte mi, mnogo toga smo rekli, a imamo još mnogo toga da kažemo. Tako je. Sve ono što ste, što niste ispratili u našoj današnjoj emisiji, to možete pronaći na našem YouTube kanalu, ali i mnogo toga možete pronaći na našim Instagram stranicama redtv.rs i ne gledam ti ja to. Tamara, kad smo već kod vaših portala, smo, ja da. Moram da pomenem i naš portal informer.rs,
pored toga što svašta nešto možete pročitati, najčitanije dnevnoj novini u Srbiji, Informer. Ja to ne kažem eto tako što je to... Radi reda, nego što nego je tako. Nego stvarno, to su činjenice, dokazi, sve stoji lepo koliko primeraka se štampa, koliko se proda. Znači, definitivno smo već godinama najčitaniji list u Srbiji. I mogu s ponosom da kažem da mi je drago što radim u takvoj novini. A isto tako da napomenem da na našem portalu informer.rs možete pratiti sva najnovija dešavanja, ne samo u Zadruzi, već i šta rade naše poznate ličnosti na estradi. I htjela bih da najavim večeras u 20 časova na portalu informer.rs selfie intervju sa Dušicom Jakovljević. Do sada, sve ono o čemu je do sada ćutala, moći ćete da vidite upravo u njenom selfie intervju. A već sledeće nedelje će se u tom intervju naći Filip i Sanja. Bilo je vrlo interesantno čitajući šta su gledalci ove televizije postavljali njima i naravno pratioci Instagram portala i Instagram stranice Selfie Intervju, tako da možete svi videti. Da, htjela sam da naglasim da to nisu pitanja novinara, nego to su isključivo pitanja ljudi koji prate vaš rad, naš rad i sve ono što njih zanima. Tako je, i sve što njih zanima, tako da to je ono što... A sve što gledalce zanima, zanima i nas novinara. E, evo, izvinjam se sad što vas prekidam, devojke, pitanje od Almedine, za tebe, Tamara. Dobro jutro, pozdrav, jel možete pitati za vezu Jovane Misice i Bogdana, jer je to bilo u Informeru pre neki dan. A prvi su to javili, a vi ste to isto pročitali u emisiji. Dobro, mi jesmo pročitali, ali nismo dalje sad, ali ne znamo. Pa mislim ti ako možeš, hoćeš. Stefan Karić se isto oglasio po tom pitanju. On podržava tu vezu. Znači, bivši dečko Cece Ražnatović je navodno u vezi sa Jovanom Misicom. Konkretno, Jovana mi nikad o tome nije pričala. Jako smo dobre, ona je moja zemljakinja. I mnogo lepa devojka, naravno, moram to da napomenem. Tako da, ako je zaista sa Bogdanom, ja im želim svu sreću, lep su par, definitivno. Pa da, Jovana svako zaslužuje nekog stabilnog muškarca koji može da isprati i nju i njen život. A i Stefan ih podržava, mislim, što da ne podrži ako se dvoje mladih vole. On prosto, njega više Jovana ne zanima, niti on nju. Tako da, lepo je kad se ljudi vole. Da li Stefan ima neku devojku? E, to ćemo saznati uskoro. Mada, on uvijek ima neku, mislim, ne malo, nego njega uvijek jure neke devojke. Da, on je stalno okružen, evo, imala sam priliku ga sretnem par puta u noćnom izlasku, u klubu, kako god. On je stalno okružen lepim devojek. Gdje god je Stefan Karić, tu su lepe žene. Bio je sad i u Hrvatskoj na nastupu Ane Nikolić. I tu su sve lepe žene oko njega, tako da on je nekako magnet za te devojke lepe. A sad, koja će ostati uz njega, to je već pitanje, da li će se uz neku on zadržati? Pa dobro, generalno, kad imaš toliko lepih devojaka oko sebe, teško se odlučiti za neku, a i ta neka treba stvarno da ima... To je nešto što bi Stefana zadržalo, znajući Stefana kakve devojke voli i šta može da ga pridobije. Tačno, ali on je tip koji ide s cveta na cvet. Kao... Hoćeš da kažeš da je švaler? Pa ne baš švaler, ali onako od jedne do druge nije osoba koja onako se zadrži uz jednu dugo. Dok jednog dana ne nađe neka koja će ga smiriti. A i mladija, što da se sad zadrži uz neku devojku? I ja se tu dobro slažem. Muškarci trebaju da tako i lutaju, da se i žive pre nego što uđu u brak. U neku ozbiljnu vezu i brak, tako. Naravno. Bolje sada da luta s cveta na cvet ili sa devojke na devojku, nego posle kada se oženi. Koji su drugari interesantni, a nisu u Beloj kući, nego to posle realitija? Stefan Karić je svakako interesantan, Jovana, tu je Luna Đoganija, o njoj se i dalje piše, Marko Miljković, da li su u braku, da li nisu, oni su sada otkrili da zaista su imali neke trzavice zbog toga što im je ćerkica bila bolesna, u ljubavi su, srećni su, ali kao i svaki zaljubljeni par imaju i svađe. To nije to samo kod zaljubljenog para, tu je i porodicu u pitanju. Tako je, to je normalno. Koji sa mamom se posuđeš i sa sestrom i sa vratom kad živite u istoj kući. Jeste. Nesuglasice. Se ti svađaš sa tvojom devojkom?
Pa naravno da ima tu svađe, ali to nisu uopšte nikakve ozbiljne svađe. Bukvalno svađe zbog gluposti. Jedva čekam da vidim kako će to doći, kako će izgledati vaša svadba. To mi je prezanimljivo. To i mene zanima. Da li će Filip biti normalan taj dan? Ne. Ali mi ćemo sve to pratiti. Ali mnogo si sad smirio. Primirio. Pa zato što je njegove lepše polovine. Moram da je čestitam. Čim je budem strela, ja ću da je čestitam na tome što je uspela da ga pripitomi. Eto, o tome sam ja malo pregovorila. Kako je Filipa Paula smirila, tako će Stefana neka devojka. Tako je. Retko koja devojka može da smiri Filipa, ali Paula ima tu moć. Ima čvrstu ruku. Da. Kad ona udari o sto. A kod Filipa samo osve. To je dokaz koliko je zaljubljen i ispunjen. Lud od ljubavi. I posle kao zovu u emisiju s prnjom. Kako vas nije sramota zovete u emisiju s prnjom? Ja pričam malo kroz patiku, malo ovako kroz onomatopeju. Bože me, sačuvaj. A za malu Milicu Veselinović se njena keo oglašava? Živ ti ja. Postoje neki stikeri koji mi tako razmenjujemo na ovo tako. A meni je ona legenda, bila je to emisija, vaša kraljica. Da, žena je stvarno. Ja apelujem na produkciju da ubace tu ženu u zadrugu. Ja mislim da je ona prezanimljiva i da ima šta da pokaže narodu. Njen glas, njen govor, njeno razmišljenje. Mislim da će biti interesantna samo da je ubaci produkcija u reality. Ali Milica... Milica se baš onako zaigrala, nije više onako slatka, mala, čedna, nevina devojčica, nego smo videli da vrlo zna s muškarcima svašta nešto da radi. Da. Sve ono što su ranije zadrugari pričali dok je bilo u vezi s Mensurom, što su objašnjavali njemu, nije ona baš takva kako se predstavlja, na kraju se ispostavilo da su zaista bili u pravu. A ko se na kraju njoj sviđao, Filip ili Bilala? Pa ne može da se odluči, ona bi... I jednog i drugog. Ona bi na dve stolice. Na dve stolice, samo da ostane do kraja realitija. A ona je videla da potencijal u sebi, shvatila da je tu odlično pliva, da može da ostvari neku karijeru. Pa eto tako, gleda uz kog muškarca će se zadržati. Žitija. Nešto interesantno što se desilo, mislim, sad će ljudi reći, to je morala Sanja da pita, Matora i Charmaine. Da. Prosto kad sam videla Charmaine, tačnije Soraya, se ljubi sa Matorom, svi su bili u fazonu, ko je Soraya, kako, šta se sad tu desilo? Ali mislim da Matora, prosto nju je dosadno sada u realitiju, nema niko interesantan za nju, a Charmaine gleda kako će da skrene kadar na sebe. Ona je svesna da je nepoznata i gleda na sve moguće načine, skrene kadar na sebe. Da. I zato se to desilo, ta cela situacija. Ali Matora, nju nijedna devojka trenutno u zadruzi ne radi. Pa, da. Ako i mene pitaš, da. Tačno. Samo se zajeba, eto, da ubija vreme. Videla je da čim krene da daje pažnju, kako zove ova što je, MC Alex, s njom se opekla baš dosta i... I shvatila je da prosto... Tako da, eto, sve i prvo ovak... Jer ona Sofi, ona još u zadruzi. Jeste. Ubrati. Neprimetno. Da. Da si nisam ja vidjela da nešto je komentariše Aleksandra što je sa Kerićem u vezi, jer ja sam zaboravila da je ona ovdje. Pa to ja kažem. Aleksandra je osoba koja glumi kebanu u realitiju. Samo popunjava prostor. Evo, to ti je osoba koja služi kao ovaj... Ovoj tablet je ozbiljna institucija. Osoba koja to služi za dekoraciju. Čekaj, bre, ko je Aleksandra, bre, sastavim... To ti pričam. Ovo što je sa ovim Crnogorcem. Da, sa Dragićem što je? S Dragićem. Kerićem, Dragić, kako se zove? Dragić, Kerić izašao. Da, znam, da. Oni su imali neki haos pre neki dan. Ali opet, nije toliko zanimljiva gledalcima. Šta god da uradi, ne skriće pažnju kao ovi ostali reality učestnici. Pa znam kad sam bio žirina za drugu iziju, da su oni pričali da su oni najbolji par, najskladniji. Aha, da. Najnormalniji par u zadruzi.
Pa zato nisu interesantni toliko. Da, da, zato nisu zabavni. Zato što su normalni. Pa mislim, ne znam koliko su normalni, ja sam pre neki dan video tu neke svađe, ona nešto histeriše nogama ga, nešto gurala. Pojma nemam. I DJ Tamaris isto malo je sad utihnula od kada izašao Adam. Tako je. Posle pričaju kao, ma ja, meni ti ne trebaš, ali ovo više nemoj nigde. Da. Da, neki ljudi ne mogu da funkcionišu bez druge polovine, ili bez veze, ili bez te neke osobe za koje su se povezivali. Nisu toliko jaki reality učesnici, ako nemaju dečka ili devojku, da sami iznesu, da se izbore. Retko ko može da stane sam za crnim stolom i da kaže svoje mišljenje, da ga drugi ne napadnu i da prosto ne omalovažavaju to njihovo mišljenje. A Sanja Grujić i Marko? Jao, to je tako fake priča, tako mi to izgleda da prosto Sanja je svesna da ne može da se izbori do kraja, da nije zanimljiva i eto tako ušla u vezu, plovila, ali Marko samo traži lepe devojke uz koje će se on probiti i biti interesantan, ali njega, to su tipovi muškarca koji su bez harizme, koji samo uz svoje devojke se šlepaju. Da. Kao što je bio u Staniju i tako. Da. Ona je njega gurala, ona je njega forsirala. Isto sad Sanja pokušava, ali džab. I da videla sam nešto kad smo kod Sanje, da je Bila rekao u svađi sa Majom da je namjerno Maja bila sa Markom da bi vratila Staniji. Moguće, Maja voli te igrice. Pa vidite šta je uradila Aleksandri Subotić, voli tako da sa drugaricama druguje. Tako da nemoj da upoznaješ sa svojim dečkom kada budeš izlašala iz zadruge. Više se i ne družimo baš zbog toga. Da. E, Tamara, hvala ti puno. Eto, zanimljivo. Da, hvala ti puno što je bila naš gost, svako ko ćemo te gledati na malim ekranima kada su u pitanju novinara. Da. Ali, naravno, dolazit ćeš ovdje kod nas da komentarišemo i zadrugu. I ja ću vas gledati svako jutro čim ustanem. Odmah palim Red TV. Čitajte, dragi gledalci Informer, gledajte našu televiziju. A mi idemo da pogledamo, tačno da zagolicamo maštu našim dragim gledalcima, šta smo to mi radili na Avali. Gde smo krenuli, direktorko interneta? To se posljedno pitanje danas. Zapravo krenuli smo na Avalu nakon radnog vremena. Možete pomenuti da nismo sami. Kada ste bili zadnji put na Avalu? Prošle godine. Ja sam zadnji put bio pre 25 godina. Ja pre 4. Nisi bio na ovom tornju? Da. Kakve su tvoje impresije? Brate, kad pogledam... Moj zadatak danas jeste da pričam o biljnom i životinskom svetu koji se nalazi baš na Avali. Verujte mi, ja nisam znala neke stvari, a i vi ćete se iznenaditi zapravo koliko biljaka ima ovde, ali i životinja. Ja sam ovde upravo malo pre video i divlju svinju i divlju patku. Avala potiče od reči Havala koja je orijentalnog porekla i znači vidikovac. Gospođo, evo mi smo Red televizija, recite mi da li ste se popeli od ozdo? Svaka, jeste vi odavde sa Avale? Ja sam iz Sente, rođena u Adi, ako ste čuli za mesto Adu. Ada si, kod Sente? Da, kod, da, da, u Bačkoj. Možete pažiti da nisam kako 3000 metara, ono da se ne pa... Pa ti kažem, ako pogledam ovako u gore, prođe mi trn... Ozmijem. Majke mi, brati. Na primjer, meni, ja nemam problem ošte ništa, nisačim, ali ivice se plaši. Sa 110 metra Avalskog tornja, imamo organizovano to spuštanje za turiste, a evo negde kreće od aprila meseca kad bude ove godine, inače 13. rođena novog Avalskog tornja. Ovo vam je vidikovac ove crvene zgrade, a ovo ovde je Železnik. Evo ga ovde, naš Železnik. Posle kaže nismo centar sveta, Savije. Železnik, Sremčica, centar Beograda. Normalno je. Geografski centar. I došli smo i do spomenika neznanog junaka, kao što možete da primetite, crn je, zato što je to granit, sivo-crni granit, toga je i napravljen. Koliko vas napadne medved, uzmite i... Jao, upala mi se tine nešto, vrat. Veliki pozdrav sa Havale.